Juče je počela radionica koja je namenjena mladima, ali bolje rečeno osnovnoškolcima, učenicima koji imaju dara i smisla za poeziju. Evo da kažemo, gospođo Pančić-Milenković, vi ste autor ovog projekta. Kako je projekat naslovljen, ko realizuje projekat, detaljno kome je namenjen i sve ono kompletno što obuhvata? Upravo tako, projekat pod nazivom Književno pero Pirotskog leta 2017. je u stvari radionica, književna radionica, namenjena darovitim osnovcima viših razreda, od petog do osmog. Cilj njegov je podrška toj darovitoj deci. Selekcija je vršena na taj način što su profesori jezika odabirali, predlagali polaznike radionice, a njihov osnovni kriterijum bio je osvojene nagrade na literarnim konkursima, bilo u gradu, bilo van grada. Ja sam kao novinar prateći između ostalog i obrazovanje u pirotskom kraju, često se susretala sa podacima o jako dobroj prolaznosti i velikim uspesima naših osnovaca kao i srednjoškolaca na literarnim konkursima, jer svake godine na stotine nagrada stigne u Pirot, bilo da su konkurs raspisali književni listovi i časopisi za decu, bilo da su raspisale neke ustanove, udruženja, organizacije poput Pokreta Gorana, recimo poput Zavoda za transfuziju koji ima konkurs Krv život znači, bilo da je u pitanju nedelja dojenja, obeležavanje nedelje dojenja, Ministarstvo zdravlja itd. I pomislila sam da bi bilo dobro da se toj deci pruži neka vrsta podrške kroz radionicu i druženje sa književnim stvaraocima, koji su usto i profesori jezika i književnosti, koji imaju iskustvo u radu sa decom, a i sami su stvaraoci za decu pre svega. I onda sam osmislila taj projekat koji je petodnevni, traje znači od 14. do 18. jula. Svakog dana u galeriji Čedomir Krstić počinje od 16:30, znači 16:30 do 18 časova, dva školska časa znači spojena. Realizatori projekta su Elizabeta Georgijev iz Dimitrograda, koja je sama znači stvarala za decu, pored toga što piše poeziju i prozu za odrasle, ona je objavila i više knjiga za decu. Inače, iza sebe ima skoro 20-godišnje iskustvo rada sa darovitom decom u Dimitrovgradu, tako da je već juče prva radionica održana, danas će druga. Ona je vrlo vešta u uspostavljanju kontakta sa decom, ume da razigra dečju maštu, ume da probudi u njima znatiželju za rimom, interesovanje za stihove, da ohrabre njih kao pesnike i rekao da je osnovni cilj ovog projekta, znači podrška toj darovitoj deci, da osete da, pored to, da dobiju priliku da pored redovnih časova jezika i književnosti koji su ipak programski, koji su definisani, koji su metodički prilično strogo utemeljeni, da ovo bude jedan kreativniji način druženja sa decom, gde će im književno stvaralaštvo postati bliže na jedan novi način i zanimljiviji njima. Pored Elizabete Georgijev sa darovitim osnovcima, radeći dva mlada profesora književnosti, nezaposlena, Milo Sokolović, koji se bavi književnom kritikom, i Aleksandar Milenković, koji je još baš na njihovom uzrastu sa 7 i 9 godina objavio svoje prve dve samostalne knjige, a ima i dve godine radnog iskustva u prosvetnom radu s osnovcima.